Ne, nikakva vrsta zaduživanja koje država pravi posebno poslednje dve ili tri godine, naročito poslednje godine, pre godinu dana, preko 6 milijardi evra se Srbija zadužila, niti je realno, niti može da se shvati tačno zašto se to dešava. Dakle, kada je pravljen ugovor o Moravskom koridoru, već tada je bilo u svim okvirima sve ono što je vezano za troškove za Moravski koridor. Moralo bi, ja verujem da će doći trenutak kada će se svi ti ugovori koji su rađeni, a nakon toga pravljeni neki dodatni aneks i još jedan puta pogledati i pregledati, zato što je to novac svakog građanina i Zrenjanina i cele Srbije.